Profesor dr. Vojislav Šešelj je novinarima u Skupštini Srbije rekao da su poslanici radikala demonstrativno napustili sednicu zbog krajnje nekorektnog ponašanja vladajuće većine i predsedavajućeg, s obzirom da su uskraćeni u jednom od poslaničkih prava, prava na postavljanje poslaničkih pitanja. Vi znate da mi još nismo doneli poslovnik Narodne skupštine u ovom sazivu. Vladajuća većina se poziva na stari poslovnik, a onda ga nakaradno tumači. Ni po starom poslovniku oni ne mogu da rade ovo što su uradili. Poslanička pitanja se u toku redovnog zasedanja postavljaju svakog četvrtka u mesecu. U mandatu sadašnjeg saziva to je bilo samo dva puta. U oktobru 2016. i u oktobru 2017. godine. Dakle, jednom godišnje. A onda su uveli pravilo da prednost u redosledu imaju poslanici koji nemaju poslaničke grupe i poslanici sa najmanjim poslaničkim grupama. Pa je tako bilo i u oktobru 2016. pa i u oktobru 2017. I to se okonča posle 6 do 9 pitanja. Veće opozicione stranke apsolutno nemaju šansi da dođu na red. Umesto da taj redosled važi za celi saziv, pa da počne od onih najmanjih, pa da idu redom i ostali, oni svaki put počinju iz početka. Zapravo, ministri i sadašnje vlade Srbije ne žele da čuju ozbiljna poslanička pitanja. A videli ste i na sasvim benigna pitanja da se takmiče ko će dati opširniji odgovor, tako da u proseku jedno pitanje zajedno sa odgovorima ministara traje oko 40 minuta, a da zapravo ništa ni o čemu nismo čuli. I ovaj naš postupak je još jedno upozorenje vladajućoj većini da oni mogu kako hoće, ali neće moći dugo još kako hoće. I da vode računa onaj ko je trenutno gore, da vrlo brzo može da se nađe dole. I kako oni ugnjetavaju partije koje su trenutno u Skupštini u manjini, može i njima vrlo lako da se to desi, da im se vrati kao bumerang. Profesor dr. Vojislav Šešelj je naveo i da će ministri i na ovoj sednici uspeti da odgovore na ne više od 9 pitanja. Uspeće najviše 9. Tako je dosadašnja praksa. U oktobru 2016. je bilo 9. A u oktobru 2017. je 6. Znači, već drugi put je govorio Muamer Zukorlić, evo sad već drugi put govori Zoran Živković. A mi još nikad nismo govorili. I nema šansi do kraja mandata ikada govorimo. A kada osvojite puno na izborima? Osvojimo mnogo na izborima, da. Lider radikala je dodao da su mu pojedinci pre 2-3 dana rekli da bi trebalo da napusti poslaničku grupu Srpske radikalne stranke i da se prijavi kao samostalni poslanik, pa bi odmah došao na red.